1972. treća godina, posvađam se ja sa mojom ženom i odlučem da idem u Pariz. Ima jedan prijatelj koji je bio u Strasburgu, pa je otišao u Pariz, igrali smo zajedno fudbal u Strasburgu, tako da ja odem u Pariz. Stižem ja kod njega i on meni ovako kaže, znaš šta Vladimire, imam ja jednog prijatelja, mog zemljaka, pošto sam ja iz Pirota, kaže, tu radi u jednom hotelu na recepciji. Pa idemo da mu pravimo društvo, popijemo po kafu i tako te stvari, da se ne dosađuje. Pariz je grad od nekoliko miliona stanovnika, Jugoslavija je tada postojala, znaš ljudi, upoznao si ljudi i stižemo mi u hotel, čovjek je okrenut leđima prema recepciji, on njemu prilazi i kaže mu, znaš šta, doveo sam jednog našeg zemljaka da se upoznate, tako, pošto će biti ovdje, tako, može nekada navrati ovo ono. Čovjek se okreće, pogleda me, digne ruke, potrči prema meni, viče, Vladimire, brate, ja ga gledam, idem prema njemu, izljubimo se. Ovaj nas gleda, kaže, bre, vas dvojica se poznajete. Kažemo mi, pa da, pa odakle se vi poznajete? Ja kažem pa i on kaže, pa mi smo bili zajedno u vojno-pomorskoj školi, 1960, 61. 62. Odakle sam ja izbačen. Dobro, on je bio generacija mlađa od mene i on je ja sam izbačen, a on je, mislim da je on bio isto otpušten ili je sam je otišao. I tako, mislim, on se vratio, ne znam, gde je sve te godine bilo, to se znači, nama se događa taj susret jedno 10-11 godina kasnije. Nego te vodi tamo u nekom mestu, neki Pariz, tamo vamo da te upozna sa nekim koga ti već znaš. To je prva stvar koja se meni događa. Druga stvar koja mi se događa. Vozim ja kola, imao sam naš stojadina naše kupljenog u Francuskoj na francuske tablice. I vodim ja kroz Mađarsku negde oko pola noći, nakon pomalo pada neki sneg i ovo ono. I negde na visini Dunaj Varoši meni kola proklizaju i ja sletim u kanal. Ljudi, nije prošlo minut, 2 minuta posle toga. Zaustavljaju se kola. Jedan Mercedes beogradske tablice koji se zaustavlja, ja čujem ljude kako viču, vidi, kaže, naš stojadin možda je neki naš čovjek. Ja onako iz kola, kaže, ma nije ništa strašno, nego sam samo sledao, ne znam šta je sa kolima i ovako. Kako sam ja to rekao, jedan meni viče, čovječe, ja tebe znam, bre, po glasu mi ti je to poznato i ovo ono. Odakle si ti? Ja kažem, pa ja sam iz Čačka. On meni viče, Pope, brate, jesi li ti? Ja kažem, jesam. Izlazim ja, čovjek koga ja znam, on je sad umro, mislim, Čačan je neki Mišo, harmonikaš. Ja smo i on bili u vojsci u Banja Luci 64. godine. Možete li vi da zamislite, ljudi, sletite s puta u nekoj Mađarskoj, na nekoj Vukojebini na jekom putu, posle minut, 2, nailazi čovjek koji vas zna. To mi se dogodilo. Treća priča. Dolazim ja u kafić, onaj baš isti kafić, gde sam ja skinuo Franju one cipele, ako ste čitali prethodno. I tu sedi jedan Živko, koji je izašao baš iz zatvora taj dan, bio je 5 godina nešto zbog udre. I tako pričamo mi i on pita, gde su ovi stariji? Mislim, ti iz Strasburga, pošto ovo 5 godina nije bio tu. I iznad svega pita za jednog Marka Crnogorca, koji se zvali smo ga Čoče, pita šta je sa Markom. Ja znam da je taj Marko imao ovu, kako se zove,
prodavnicu, mislim gdje se prodavali sendviči u jednom tržnom centru i tako te stvari, ali ja tu nisam bio 1-2 godine, najmanje nisam tamo prolazio, a znam da je žena imala neki butik i da je ona i taj butik nešto predala i da je prestala to, ja njega nisam video. Ja njemu kažem, Živko, veruj ti meni, ja pojma nemam šta je sa Markom. Nisam ga vidio 1-2 godine. Sutradan ujutro, ja sedam u kola, to je bila ovako utorak ili sreda i dolazim u Srbiju. Kao i obično, donosimo na garderobu za prodaju, preprodaju. Četvrtak je bio taj dan gdje ja zbilja dobro prodam robe i sad ajde idem da se prošetam na Zlatibor. I stižem ja na Zlatibor, odlazim u hotel Palisad gdje redovno odsedam, ostavio sam stvari, silazim dole u dvojku što je držao ovaj Đorić, sedim na terasi, rešavam ukrštene reči i pijuckam kafu, oko saglao sam i mešam kafu i pišem one reči i tako u momentu kad sam podigao kafu, ovako, ja sam se samo zagrcnuo. Ljudi, neverovatna stvar, taj čoče o kome smo pričali 2 dana ranije, za koga su me pitali, on stoji na 5 metara ispred sebe. Pogledam ga, ja kažem, Marko, brate, da li je moguće? Pita me Živko pre 2 dana za tebe, ja kažem da te nisam vidio 2 godine, kaže evo, viđam te ovde. Ljudi, on nije tu na zimovanju. On je jednostavno tu u prolazu, u tom momentu je navratio da popije kafu. Jer vozi majku iz Beograda, koja je vodio kod lekara, vraća je u Titograd. Zar je to moguće? O tom čoveku pričamo. I u tom momentu on je navratio na kafu, da je možda 5 ili 10 minuta ranije u intervalu, ja se i on ne bi sreli. Ja sam tog čoveka sreo. To je ta treća priča, možete da verujete ili da ne verujete.